Pozdrav, dragi moji. U današnjem videu sam pripremila da govorimo o nečemu što mislim da je veoma važno da biste postigli trajni uspeh. Reč je o tome da ukoliko možete da zamislite sliku sebe kao vitke osobe, zapravo to možete i da postanete. Zašto je ovo tako važno? Važno je zbog toga što mnoge osobe koje su gojazne jednostavno ne mogu ni da zamisle kako bi oni izgledali ako bi u ovom trenutku uspeli da smršaju. Ako nešto ne možete čak ni da zamislite kako bi bilo, vi to nikada nećete moći ni da postignete. Onog trenutka kada dozvolite sebi da uspete da zamislite kako biste izgledali kad biste bili potpuno vitki, vi time šaljete signal svom mozgu da je na neki način to ipak za vas moguće. Da je ipak moguće da se takva stvar desi. Onog trenutka kada uspete to da zamislite kako biste vi izgledali ako biste sad smršali i imali svoju idealnu kilažu, nešto počinje da raste i da se razvija u vašem mozgu. Kreće kao jedno malo seme koje dalje pušta klicu, koren i tako dalje i prosto pušta svoje korenje u vašoj podsvesti i na neki potpuno neobičan način vi počinjete polako vremenom da verujete da je za vas to moguće, dolazite do ideja kako to da realizujete, kako to da ostvarite, čujete neki poseban način koji može da vam pomogne u tome da smršate, počnu da se pojavljuju ljudi oko vas koji vas podre, sve nekako počinje da se menja zbog toga što ste vi dozvolili samima sebi da se usudite da zamislite kako biste izgledali kad biste zaista imali tu vašu idealnu kilažu. Tako da molim vas, dozvolite sebi da razmišljate o tome, da vidite kako izgleda vaš cilj, jer ste onda napravili prvi korak ka vašem cilju. Obavezno ovo uradite i napišite mi komentar ispod ovog videa da li ste uspeli i kako vam se sve ovo čini. Ljubi vas vaša Milica Mihajlović, a ako to još uvek niste uradili, šta čekate? Srećko i ja vas pozivamo da se prijavite na moj kanal na YouTube-u koji se zove Milica Mihajlović. Na Instagramu sam Mica_Mihajlović, a na Facebooku se moja stranica zove Milica Mihajlović. Ako želite da vam ja pomognem da smršate, tu je program koji sam osmislila i koji kreće 15. januara. Idite na moj sajt milicamihajlović.com i tu ćete dobiti sve informacije. Ljubim vas i vidimo se vrlo brzo u novom videu. Ćao!